Idi ti pomogni, moramo da skrati. Evo, snimam. Još živo. Stan, vala što pobegne. Vidite kao je vratiti ruku moj. Pa ne, tu ona je izvadila. Ali ti imaju se ok. Da. Gle, gle, živa, živa. Gle, gle, gle. Još je živ. Edo. Podigni je cijelo. Pa uješ se tebe, sve će budale. Ne, to je. Gle, ovo živ. Drži, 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 drži.